Nisam mogao da vas ne pozdravim. Pozdravljao sam vas i onda kad ste dan D komentarisali, to je celu noć trajao taj program, nešto sa Rtnja, nešto iz studija, nešto od vaših sagovornika i vaših prijatelja sam čuo. Tad sam zapravo poslednji put vas video ovako na televiziji. Ostalo je jedino što mi ove restlove koji su ostali od olimpijskih igara još na ovamo puštamo redovno i izgledaju vrlo aktuelno sve te vaše priče, vaši komentari, ali sad se baš zažarilo ovako i na domaćoj i na međunarodnoj sceni. Ja mislim da ste vi više nego potrebni sad narodu, kao malo vode, što kažu, i hleb, da, eto, bar kažemo, da otkrijemo ko iza čega stoji, ko je kome naklonjen, ko je nenaklonjen, pa da mi običan svet ne verujemo baš sve i ne gutamo sve ono što nam se servira, je li tako? Sad toliko toga ima da ne znamo čega da počnemo, ali ja prvo moram da vas pitam, jer to je vaša uža specijalnost, tajne, tajnovitost, tajne mozga, tajne organizma, tajne organizacije, tajni ljudi. Pojavljuju se sad sa svih strana nekakve tajne, a ja ne znam ko bolje o tim tajnama može da nam govori ovako, osim vas. Znači da počnemo o tajni. O tajni. O tajni pa ćemo da, redom, da. A vi se poslužite. Budući da je sve u kosmosu vezano za informacije, onda je normalno da je tajna jedna od najvažnijih fenomena, a to znači da je prikrivanje informacija zapravo nešto što je osnova tajnovitosti. Mi živimo u tom vremenu u kome sve liči na razjašnjavanje mnogih tajni. Čak sam ja osloncem na neke naučne istraživanja, ne naše, nego baš svetskih naučnika, i sam došao do zaključka da pred nama jeste era otkrivanja tajni, što bi rekli, onih svih pokrivenih informacija koje su kroz istoriju došle do nas, a istovremeno vreme osvešćivanja i vreme istine. E sad, kada se kaže da je vreme istine, onda to podrazumeva da će mnoge tajne biti razotkrivene i mnoge stvari će biti jasnije u budućem vremenu. Ako govorimo o tajnama, postoje i filmovi koji se zovu tajna, pa tajna ovoga, tajna onoga, nekakvih čak i tajnih zakona, kao što je recimo zakon privlačnosti koji se ispostavlja da je jedan od jako važnih kosmičkih tajni. A onda imamo tajne u religijama i svete tajne i slično. Tajna društva. Tajna društva, tajne organizacije. Sve je to na neki način već raskrinkano. Može se slobodno reći da mnoge stvari ne postoje više kao tajna, a to kad se kaže da je raskrinkano, podrazumeva da je recimo nešto trajalo i više milenijuma, pa je dovučeno do ovog prostora i do ovog vremena, a onda su ljudi u međuvremenu dosta otkrili i našli načina da shvate da postoje eto, ajmo, tajna društva. Naprimer, red lobanja i kost. Ili recimo, grupa Bilderberg je jedno vreme bila tajna organizacija, pa su onda ljudi izašli na ulice, novinari, postavljali kamere, saznali gde se sastaju, kako izgledaju njihovi helikopteri, kako automobili, kako izgledaju tajni helikopteri, recimo, koji lete iznad Njujorka ili Čikaga bez ikakvih oznaka i slične stvari. Dakle, postoji ceo jedan svet koji nije dostupan običnom čoveku. I običan čovek pokušava da
stane na noge, uslovno rečeno. Eto, 21. je vek, trebalo bi da izgleda jako beričetno, trebalo bi da bude bolji od svih prethodnih vekova, da ljudi više znaju, da znaju, što kažu, i kako se diše i kako se hrani čovjek i kako treba da misli da bi se postavio kako treba prema stvarnosti. Dakle, mi živimo u tom vremenu u kome ćemo sigurno većinu tih tajni razotkriti. To me opet pogoduju isti sistemi koji iskrivaju tajne. Mislim na informacione sisteme pre svega, a pritom mislim da osnovne tajne kriju mediji i školski sistemi, što je jako čudno, budući da bi trebalo upravo ta dva sistema da nam pomognu da dođemo do istine i da što više saznamo preko ta dva sistema. Kad kažem za medije, zanimljivo je da su mnogi novinari zaista uskratili informacije narodu, ja mislim zbog onog fenomena autocenzure, a i zbog toga što imaju svoje pretpostavljene za koje oni, recimo, dovoljno da znaju da pripadaju nekom sistemu i da vode računa o tome šta pitaju. Jer evo sad reći ću primere iz svoje prakse, dakle meni se dešava da učestvujem u nekim emisijama i jednostavno novinar me preseče u momentu kad ja trebam nešto da kažem, kad treba da završim rečenicu ili kad osjeti... Ne dozvoljam da... Pa da, kad osjeti, on otprilike zna šta ja mislim i šta znam i onda kada dođem u tu situaciju da bi ja sad recimo, da kažem, poentirao time što ću reći možda i ime neke ličnosti ili sistema ili slično, onda on jednostavno prekine, kaže nećemo više o tome, idemo na drugu temu i tako. E, u takvom vremenu mi živimo. Dobro, što se tiče tog vremena, tajnovitosti, tajne poseduju osim, jel tako, novinara, osim tajni u prosveti, postoje te organizacije koje se baš bave istraživanjem. Postoji vojna neka organizacija, postoji BIA, postoji policijska organizacija koja bi trebalo da se bavi istraživanjima, koja imaju oznaku tajnu. Da. Da li u jednoj državi, ja sam to hteo sad vas da pitam, da li u jednoj državi od naroda treba baš sve da se krije? Jer kako stoje stvari kod nas, kaže, neko odgovoran kaže, tu tajnu ne mogu da saopštim. Pa, ili kaže nešto drugo, otprilike, to je tajna koju ne može narod da zna. Da, to je jedan fenomen izrođenog društva, jer... Šta narod, to znači? Narod, pa to znači da narod, recimo, može da funkcioniše samo organizovano, ukoliko, znači, može da on se organizuje u državu, i onda se izrodi dotle sistem da ta država koju on plaća, radi protiv njega i uskraćuje njemu protiv njega samog. On, dajemo novac činovnicima, a oni onda iz nekog razloga uspeju na te dokumente da stave pečate razne, od interno preko poverljivo do strogo poverljivo i državna tajna. Dakle, oni čuvaju tajne od naroda, a zapravo su oni pripadnici tog naroda. Dakle, u tom smislu je reč o paradoksalnoj situaciji i često je to zaista istinski paradoksalno. Dakle, niko to ne traži, nego se do te mere izrodi sistem. Da ljudi počnu da misle mozgom svog pretpostavljenog i da je to osnovni kriterijum da li treba da se kaže ili ne, jer zapravo ta osoba strepi od toga šta će reći njegov pretpostavljeni, odnosno da li će on zadržati svoje radno mesto i kakve će posledice pretrpeti. I onda je taj sistem, on je svetski, on nema veze ni sa jednom državom, ni sa jednim narodom, to je način razmišljanja jednog Amerikanca, recimo, da. Kada neće ni da pogleda, čak i ne interesuje nešto, jer se plaši da će ući u neku oblast za koju će odgovarati, što su uopšte zainteresovani za to. Dakle, mislim da je reč o jednom potpuno izrođenom svetu koji je gajen, zato je spominjem ono i milenijum. Dakle, mislim da je ovaj način razmišljanja čoveka u ovom 21. veku, dakle u ovo vreme stvaranja novog svetskog poretka, proizvod gajenja takvog odnosa prema stvarnosti koji traje već najmanje 2000 godina. Ja mislim da je to koncept
jer sve simboliše postojanje koncepta. Često govorimo o tim simbolima. Tako je. Pogledam ulicu, vidim koji su simboli na ulici, šta je sve nacrtano, šta je napisano i tačno znam na kom nivou smo i kulture i civilizacijskom nivou u odnosu prema istini, u odnosu prema ljubavi, u odnosu prema slobodi. Nisam htio da vas prekidam, ali ovi čuvari tih tajni, ko njih plaća, kome oni odgovaraju, ako ne odgovaraju svome narodu, ako se ne poveravaju svome narodu. Plaća ih narod, narod ih direktno plaća, jer se svi fondovi prave praktično osnovu proizvoda koje stvori narod, dakle da nema vrednosti, da nema bilo kakve proizvodnje ili poljoprivredne ili neke druge vrste proizvodnje, ne bi bilo ni novca i ne bi bilo plaćanje, ne bi bilo budžeta. Dakle, većina ljudi su plaćeni iz fondova u koje se slivaju novci od naroda. I svi oni koji su postali imućni, oni su imućni zbog toga što je taj novac od proizvedenih, da kažem, stvari dospeo do njihovih ruku. Kažete mi, rat sa medijima, vi ste bili u prilici da radite sa medijima, da budete u medijima i da sa medijima delite sudbinu. Rat sa medijima se ne može dobiti. Pa u principu, sve dok je taj odnos prema stvarnosti je nemoguće. Zašto se ne mogu? Pa zato što mediji nekome pripadaju. Kako pripadaju nekome, jer ja često govorim to, na primjer u Srbiji ne postoji ni jedan kanal gde bi Srbi govorili o svojim problemima, što govori zaista o jednom fenomenu koji je biserni fenomen. Ne postoji ni u Vršcu, ne u Srbiji, ne postoji ni u Vršcu. Oni meni kažu ovako, ja sad moram, pošto ste vi Vršćanin, ja sam moram da se poverim. Oni kažu ovako, daj projekat za jednu mađarsku emisiju, jednu rumunsku i jednu romsko-cigansku, odnosno, je li tako? I ja kažem, a dam projekat za neku srpsku emisiju. Kaže, to ne dolazi. To se valjda podrazumeva. To se podrazumeva, ali se ne projektuje, ne plaća se. To se ne plaća. Znam. A za ovo se plaća i za ovo bi dobio pare. Da hoću, a ja, mislim, ne znam šta ću. Razumem, zato što Srbi jedini u Srbiji... Ne postoji srpska televizija čista. Da, jedino Srbi u Srbiji mogu da budu proglašeni, recimo, nacionalistima. Ne postoji nikakav drugi nacionalizam u Srbiji osim srpskog nacionalizma i isto tako se da ja ne srbujem, nego govorim... Da, pa normalno govorimo kako jeste. I uglavnom se Srbi proglašavaju za desničare. Bilo je skupova, recimo, gde... Naši, vaši i ostali. Gde protestuju ljudi na skupovima, gde se okupe ljudi da bi rekli da nije u redu da se na sred slobodne teritorije koje se zove Srbija, znači ja govorim kako se smatra, inače ja smatram da je reč o okupiranoj državi, dakle, ali ako je formalno Srbija slobodna zemlja, ima svoje granice, onda je nelogično da se unutar nje postavljaju granice. Može da se postave, da se utvrde spoljne granice, ali ne mogu da se prave i unutrašnje granice ukoliko je reč o slobodnoj. Da, vrlo čvrste granice. A drugo, nemoguće praviti prelaze na slobodnoj teritoriji, osim ako to nisu, recimo, prelazi naplatne rampe ili slično, na kraju nekog puta ili tamo gde ima razlog da se postavi neki prelaz. Ali kad ljudi protestuju da se ne postavljaju granice, onda oni te ljude, ne ulazeći u to ko se okupio, ne prilazeći tim ljudima, ne razgovarajući sa njima, kažu skupili su se desničari, skupili su se nacionalisti. Tako da u sred Srbije ispade da Srbi, ako bi se okupili Srbi, da bi to bilo negativno, što je sasvim, što kaže onako, da ne kažem planetarni fenomen, ali jeste nešto što je jako paradoksalno i čudno i nelogično. I recimo, događaju se takve stvari da sam ja čak, ono kad su bile one parade, recimo ponosa, koje su besmislene iz aspekta naziva, da su te ljude koji su bili protiv toga, bez obzira što su pokazatelji bili da većina Srba
je protiv toga i većina pravoslavaca i većina hrišćana, da je protiv takve vrste parade. Ovi koji su bili protiv, oni jednostavno su skrajnuti, niko nije hteo sa njima da razgovara, Da ispalo se njima bavi da oni uopšte, da. kidišu Da, na ljude koji drugačije misle i tako dalje. U njih svakom je... slučaju, hapse se u Srbiji Srbi, a ne hapsi se niko osim Srba, što je vrlo zanimljivo. Ja sam čak jedno pisao jedan tekst da će verovatno u budućem vremenu zatvori u Srbiji biti prepuni Srba, isključivo Srba, jer se može i takav fenomen dogoditi na ovom prostoru.